Ej, moram ti priznati da mi je postalo lepo u realitu. Meni je kurko. Znaš zašto? Nemam više problema. Pomeri to da je ovo. 10.000 za ovo. Možeš kući. Odmah bi otišao. Odmah. Ali mi nije problem. Nemam ono, one moje probleme. On ide mi se kući. Tako mi ovo nije. Moram da priznam da nije. Da mi, pridrži ovo kronično da ja ovo zapovedim. Odite to, treba mi, jer je drži uvis, sve, drži tako dok ja ovo. Kontaš šta radi? Da. Još da te je. Takve sam krize imao, sad vidi, u sredu, gotovo pola februara. Da. Eto, tu i Marta, tu je 5-6 rođendana i moj rođendan. 8 rođendana. Nema valjda 8. 8, i 1. april odmah. Drži to. I 1. april 9. rođendan. To će kao večno biti. A kad maj dođe, to je kraj. Jer znaš da je kraj. Da. Biće ti lakše i onda vidi u maju treba sam da budeš mentor, da se svađaš neke zbog realitija. Ako do sada već nismo reći jednim drugima sve, onda treba baš da ti... Onda sve to na silu. Sve na silu. Finale, pa da to će biti nešto. Sve na silu. Zadnji mes dana treba da se družimo, da se zajebavamo.